da mi nismo odustali od COVID propusnica. Ja sam se u petak čula sa, lično sam se čula sa poverenikom za zaštitu informacije od javnog značaja i podataka o ličnosti, da čujemo od poverenika šta je to što možemo, a šta je to što svakako ne smemo, da bi obezbedili ukoliko uvodimo što manju zloupotrebu. Ali opet i mladim ljudima želim da kažem i da apelujem. Vi razumete da ukoliko odlučimo da uvedemo COVID propusnice, vi da dobijete COVID propusnicu, vama je potrebno da prođe vreme do revakcine, zato što vi ne možete da uđete nigde sa prvom vakcinom. Tako da razmislite, možda je bolje da se sada vakcinišete, da ukoliko to uradimo, vi odmah imate COVID propusnice, zato što ukoliko uvedemo, a vi tek treba da se vakcinišete prvom dozom, morat ćete neko vrijeme da sačekate da bi dobili COVID propusnicu.